56. Đurini dan i Liparske večeri za ovu godinu su pripremili bogat program u okviru kojeg je organizovano i veče na kojem se čitala ljubav, a specijalni gosti su bili glumac Radoslav Milenković i bend Apsolutno romantično. Posetioci su više nego uživali, o čemu svedoče i njihovi komentari. Ovo je ipak jedna manifestacija koja ima veliku tradiciju, dugi niz godina traje, s tim što ove godine program izuzetan, čini mi se da je bolji nego prethodni godin, ne čini mi se, nego zaista jeste bolji, bolje raspoređen i hvala Bogu poslužilo nas je takođe i vreme i večeras imamo jedan izuzetan događaj. Dopadaju mi se fenomenalni, su zaista fenomenalni program, divno je to što traju 9 dana i što je svaki dan raspoređeno po nešto, tako da ne moramo da razmišljamo da li ćemo da trčimo u muzej ili ćemo da trčimo na predstavu, zaista mi se dopada, program je fenomenalan. Fenomenalno je, sve lepo osmišljeno i to bi možda sve i mogla da smestim u jedan ovako stih, ako može, kao što je Đura rekao. Kroz ponoć nemu i pusto granje vidi se zvezda, tiho treptanje. Te zvezde može da vidi svako. Treba u Srpsku crnju da dođe, njenim ulicama polako da prođe, sačeka veče, na klupu sedne, dočeka ponoć i mesečinu tako i doživeće Đuru Jakšića lako. Radoslav Rale Milenković na sebi svojstven način čitao je ljubavnu poeziju i dočaravao prošle dane. Prikom nalogu duha vremena, zapravo osjećajući da zaista ljudi žele takvu vrstu programa i želeći da podelim svoju ljubav prema pisanoj reči, prema svim tim genijalnim pesmama koje postoje, suočio sam se zapravo samo sa jednim problemom, a to je da čovjek ne zna šta bi pre izabrao i ja ću večeras unapred da se izvinim svima za sve što neće čuti svoje omiljene pesme, ali neću ni ja govoriti svoje omiljene pesme jer je nemoguće zapravo svesti to na sat ili dva programa. Čast mi je da mogu da u ovom dvorištu, pod ovim lipama, u ovoj kući, pred ovom kućom, da čitam najvrednije što naša civilizacija uopšte ima, a to je jedan veliki broj, neizmerni broj zapravo poezije kao nekakvog krunskog, kao vrhovnog dometa ljudskog duha. Bend Apsolutno romantično potpuno je opravdao svoje ime i u sevdah bacao gotovo sve prisutne. Nama je čast da smo po drugi put ovde u muzeji rodnoj kući Đure Jakšića i jako nam je prijatno, fino ovde i mislim, potrudit ćemo se napravimo jedno pravo umetničko veče. Domaćin ove večeri, Anica Garić, potrudila se da sve bude u duhu prošlog vremena, ukusne hrane, pića, boema i ljubavi. Na ovo večer nemam komentara, ja bih voljela da ga imam, ali nemam. Ovo može samo da se doživi, ne može da se komentariše, ne može da se pretoči u reči, morate da budete ovde pod ovim lipama u rodnoj kući Đura Jakšića u društvu Raleta Milenkovića da biste doživjeli sve ovo. Tako da molim vas da ne tražim uzalud reči što se toga tiče. Taj Đurin duh nas nikad ne napušta, ali ovih dana posebno živi. Valjda živi baš kad i ove lipe cvetaju, kao da su povezani jedno sa drugim. Još jedno veče u dvorištu Đurine kuće ispod mirisnih lipa ostavilo je pečat na 56. Liparske večeri.